U našoj zemlji je prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda tokom dana sunčano i toplo vreme za ovo doba godine. Duvaće slab vetar promenjivog pravca. Najviša dnevna temperatura od 27 stepeni do 31 stepen. I narednih dana pretežno sunčano, toplo i u većini mesta suvo. Kratkotrajna kiša ili pljusak s grmljavinom uz lokalni razvoj oblačnosti. U subotu posle podne i uveče očekuje se na severu zemlje, a u nedelju u brdsko-planinskim predelima.